U ime Doma učenika i Mlekarske škole želim da vam poželim dobrodošlicu na ovu našu izložbu koja je nastala nakon održane likovne kolonije druge po redu. Likovna kolonija Doma učenika Mlekarske škole 2015. održana je u junu. Na njoj je učestvovalo 18 umetnika i ostavilo 51 umetničko delo. Izuzetno smo zahvalni svim učesnicima likovne kolonije, pre svega na radovima koje su nam ostavili, ali svakako i na iskustvima koje smo stekli u razgovoru sa njima, na druženju i vremenu koje smo proveli, naučili nešto novo od njih, stekli neka nova iskustva koja će nam koristiti, jer nam je zaista želja da ova likovna kolonija postane tradicionalna. Na ovaj način ćemo obogatiti dom i školu umetničkim delima, ali ćemo svakako i naše učenike i studente, pa i kolege upoznati sa umetnošću i možda nekoga privoleti da počne da se njome bavi. Takođe, želela bih da izrazim zadovoljstvo što smo ove godine imali i goste sa strane, iz Makedonije, pa na neki način možemo da kažemo da je kolonija bila i međunarodnog karaktera. Imali smo i gošće iz Vršca i Kikinde i potrudit ćemo se da u buduće nivo kolonije podignemo na što viši nivo, ali svakako naše pirotske umetnike i umetnike iz okoline nikad nećemo izostaviti, jer su nam oni pružili nesebičnu pomoć i neophodno iskustvo u organizaciji ove prve dve kolonije i omogućili u stvari da sve ovo izgleda ovako kako jeste. Pozivam vas sada da uživate u njihovim radovima, da se poslužite tim posluženjem koje smo pripremili i da se lepo družimo večeras i hvala još jednom što ste došli u ovom broju.